dolazi. Seće da stežu noću da te volim milice. Da li znaš za razlog zašto noću spava sam? Možda bolje bude ako pogledaš u dan, a dan i žena odera. Prolazi iz beogradske mokre ulice, u mislima ja nosim tvoje police, ti sanjam bez kapanice. Dame i gospodo, sad ćemo se obratiti potpredsjednik Srpske napredne stranke i budući gradonačelnik Beograda, gospodin Aleksandar Vučić. Svima nam se svidela takva demokratija, državica evropska, svima je simpatija. Mi lagali smo drugi jer oni lagali su nas. Bog čuva Srbiju, ako čuva vas. Nemamo vremena da čekamo, nećemo vaše rekonstrukcije. Hoćemo izbore da kažemo, dosta je vaše korupcije. Srbija se probudila. Hvala vam na strpljenju i nemojte da se sekirate to zbog toga što neko namjerno pušta muziku, šta će ljudi drugo da rade. Morate da računate da mora i poneko za neke druge da bude, tako da mi ćemo njih kao malo vode na dlanu da čuvamo i da držimo kad pobedimo, tako da ne moraju mnogo da se brinu. Dragi prijatelji, nama je, rekao bih, više nego ikada potrebno da kao narod donesemo odluku o promenama i da pokažemo da stvari možemo da menjamo, da pokažemo da stvari mogu i moraju da budu neuporedivo bolje. I kada to kažem, to znači da te promene i reforme u društvu moraju da budu temeljne, riba s glave smrdi, kako se kaže, i da moraju da idu od vrha. Dakle, nemojte da nam govorite da je najveći kriminalac u ovoj zemlji doktor koji je uzeo 200 ili 300 evra. Naravno i taj mora da odgovara ako misli običnom čoveku za nešto za operaciju da uzme, ali ću vam reći da je sigurno mnogo veći lopov i mnogo veći kriminalac onaj ministar koji je uzimao 300 miliona evra i koji danas ne zna šta će sa ogromnim bogatstvom. Dakle, u našoj zemlji je potrebno pre svega da obojimo na svim nivoima žestoku borbu protiv korupcije. Potrebno je da donesemo nove zakone. Ja ću vam nešto kasnije govoriti o zakonu o javnim nabavkama koji smo mi sad predložili, a koji mislimo da uštedimo 500 miliona evra i da taj novac uložimo u poljoprivrednu proizvodnju i prerađivačku industriju. Istovremeno, ono što mislimo da je strahovito važno, to je da je pri našem društvu potrebna jedna nova energija. Našem društvu je potrebno da na potpuno drugačiji način pristupamo rešavanju problema, ali pre svega da ljude zapošljavamo. Šta je to što ćemo da uradimo sve da bismo više ljudi zaposlili? Dakle, najpre novi zakon o javnim nabavkama kojim bismo tih 500 miliona evra uložili u proizvodnju i prerađivačku industriju, dakle direktno u zapošljavanje ljudi. Mi smo izračunali da to vam iznosi negde oko 1,81 bruto društvenog proizvoda, što nije mali novac i koji bi danas u dobrom delu ispasio zemlju ukoliko je moguće u ovakvoj situaciji gde imate svakodnevno povećanje i zaduženja i sve veći broj nezaposlenih, tako nešto i moguće napraviti. Istovremeno mislim da je ono što je od ključnog značaja i za vas ovde u Bežaniji i na svakom drugom mestu u Srbiji, to je da je strašno važno da napravimo kancelarije za brze odgovore. Da kad imate problem, nerešene prostore, imate problem sa dvojnicima, ne znate kako ćete da rešite te probleme, dođete i ne morate vi da znate kome morate da se obratite, pa da vas šetkaju od predsednika opštine, pomoćnika predsednika opštine, sekretarice jedne, druge, treće, pa treba da se podmiti jedan, drugi, treći. Što biste vi to morali da znate? Imate kancelariju za brzi odgovor, tamo dostavite svoja pitanja, tamo dostavite svoje želje, oni su dužni u roku od 30 dana da vam pruže te odgovore.
To nam je važno ne samo zbog toga što će to biti pravi servis građana, zbog toga što ćete moći u najhitnijem roku da dobijete sve informacije, već je to važno i zbog činjenice da ćete na takav način moći da kontrolišete i da ubrzate sve investicije i da kontrolišete sve one koji bi da te investicije spreče. Na primer, izvinjavam se što na ovom insistiram, ali mislim da je od zaista velikog značaja. Neko hoće da izgradi teren ovde košarkaški. Ima svoj novac koji hoće da uloži. Ali onda bi to izgradio, njemu treba 100 dozvola sa raznih nivoa vlasti. Što bi njegov posao bio da on mora da zna od koga te dozvole treba da dobije? Što bi njegov posao bio da on treba nekoga da podmićuje za to? Njegovo je da ode u tu kancelariju, a naše je da mu za mesec dana izdamo dozvolu ili iz nekog posebnog razloga ne izdamo. Ali ako ne izdajete, to mora da bude konačna odluka i da se vidi zašto se tako nešto ne izdaje. To znači da ne možete baš da sprečavate ljude da rade i grade po svom sopstvenom ćejfu kako vam padne na pamet, već da morate na ozbiljan način da razmišljate šta ćete da odgovorite, a time sprečavate korupciju. Jer ako 3 puta stigne isti odgovor koji je negativan iz iste kancelarije, vama je jasno da vam je to crna rupa u sistemu, jasno vam je da ti traže pare za sebe i sa takvima se obračunate, sklonite ih i završite posao. Dakle, to je jedan novi institut koji smo predvideli da kad pobedimo uspostavimo i na opštinskom, i na gradskom, i na republičkom nivou i mislim da to predstavlja jednu veliku novinu i nešto što bi mnogo olakšalo građanima život svuda u Beogradu. Već želim da vam kažem da u Beogradu nam je pre samo 3 godine ukupan dug Beograda je bio samo, uslovno govoreći, 97 miliona evra. Za 3 godine uspeli su da nas dovedu dotle da nam je dug 530 miliona evra. Dakle, 530 miliona evra. Pa vas pitam, a ko će to da vraća? Od čega će to da vraća? Morat ćemo mi da vraćamo, da ne bi ova deca i njihova deca vraćala. Da bismo to mogli da vraćamo, pošto moramo, oni su nam grad zadužili, mi ćemo morati ljude da zapošljavamo i da od tih ljudi kroz naplate poreza i kroz sve drugo možemo da finansiramo i njihova zaduživanja i sve gluposti koje su pravili. Dakle, za pre svega 3 godine, naša zaduženost je bila 1/10 budžeta grada. Danas nam je zaduženost bezmalo 90% gradskog budžeta. I to pod uslovom da je izvršenje budžeta na nivou od preko 90%. Dakle, sa mnogo muka ćemo se u budućnosti suočiti. Ukoliko ne uspemo da rešimo problem zapošljavanja mladih, a zato sam vam rekao, taj novac koji bi nam ostao od javnih nabavki direktno u proizvodnju, a ne u opštu potrošnju, onda ćemo imati mnogo ozbiljnih problema i pitanje je da li ćemo ikada takve probleme moći da rešimo. To je nešto što zajednički sam uveren da možemo da promenimo samo uz vašu snagu, vašu pomoć i vašu podršku. Bez vas mi ne možemo da uradimo ništa. I želim da vam kažem da je danas nas za promene u Srbiji mnogo više nego onih koji su za status quo. I neću da vam govorim o poslednjim istraživanjima, sve je na našoj strani, ali mi samo moramo da budemo dovoljno odgovorni i ozbiljni. Prvi uslov da bismo ih pobedili je taj da mi više želimo da pobedimo njih zbog budućnosti naše dece, nego što oni žele njihovu pobedu da bi sačuvali svoju slobodu. Dakle, oni brane za njih veliku vrednost, svoje pare koje su opljačkali i svoju slobodu. Naša želja da ih pobedimo mora da bude veća, jer vrednost koju mi štitimo i branimo, a to je budućnost naše dece, mora da bude veća, jasnija i značajnija od onoga što oni brane. Ako to ne budemo imali, nećemo uspeti u tome. Sa druge strane, moramo da budemo dovoljno odgovorni i ozbiljni da znamo da i članovima familija, porodicama, svima, uvek i u svakom trenutku kažemo ne možemo da sedimo kod kuće, moramo da izađemo na te izbore kad god da dođu. Samo otiđi, prošetaj do biračkog mesta. Onaj ko ne izađe na izbore, taj je dao direktnu podršku režimu i režimskim strankama. A nikakve razlike između njih nema. Ni DS-a, ni SPS-a, ni G17, ni LDP-a, ma baš nikakve razlike između njih nema. Sve jedno im je. Napravit će ponovo koaliciju i baš ih briga ako mi budemo neodgovorni. Zato vas samo molim, poštovani prijatelji, da sve ljude koje poznajete, samo da ih zamolite za tu vrstu podrške, da im pokažemo i da možemo bolje, da možemo više, da možemo snažnije, da možemo hrabrije, da možemo otvorenije i poštenije od njih,
I onda sam uveren da oni nikakvu šansu ni na izborima neće imati, a posle toga nam predstoji veliki rad, veliki posao, da Srbiju podignemo, Beograd podignemo, ali pre svega da zaposlimo ljude. Hvala vam najlepše, sve najbolje želim vama i vašim porodicama, spreman sam da odgovaram na vaša pitanja. Dakle, a najvažniji posao nam je da zaposlimo ljude. Dakle, ako to uspemo, mi ćemo da budemo srećni, pa makar izgubili sledeće izbore. A ako to ne uspemo, svejedno je ko će da vlada. Mi smo u takvim problemima da danas Srbija ima 31 milijardu evra unutrašnjeg i spoljnog duga. 31 milijardu evra, da biste znali koliko je to. Naše najuspešnije preduzeće nismo u stanju da prodamo ni za 1.200.000.000. Znači, 30 puta je to para duga direktnog koliko je vredi danas naše najuspešnije preduzeće, javno preduzeće Telekom. Dakle, nema više šta ni da prodajemo. Sve su prodali, sve su uništili. I sad ja da vam govorim o tome da će oni da odgovaraju od toga, vi nećete bolje da živite. Tačno je, bit će pravde, neki će da odgovaraju za to što su počinili, ali od toga nećete da živite bolje. Živećete bolje od ovih programa, od više ulaganja u proizvodnju, od više ulaganja u industriju. Kad budemo zapošljavali ljude, tad ćete moći da živite bolje. Mi imamo mnogo dobrih sudija, mi imamo mnogo dobrih pravnika, a mi imamo problem u sistemu. Znate, nisu kako su polupismeno pisali ovi iz američke ambasade da su Srbi neradnici. To je laž. Srbi su u Nemačkoj i Austriji najbolji radnici. Znači, samo im je potreban sistem. Potreban im je sistem i da oni znaju da mogu da zarade i da sutradan mogu da obezbede svoje deci nekakvu budućnost. Evo, pošto to nisam stigao da kažem, a to je, ja vam unapred obećavam i to vam garantujem, vidjet ćete, dakle, da ćemo i u vladi i u beogradskoj vladi imati mnogo ljudi koji nisu članovi ni jedne stranke, a imat ćemo čak i ljudi iz drugih stranaka. Zašto? Zato što nam je važno da napravimo najbolji mogući sistem, jer nam se ne dolazi na vlast da bismo seli u nečiju fotelju. Pa sad ćemo da uživamo tu 6 meseci ili ne znam šta, pa nas narod motkama tera. Ili ćemo da napravimo neki rezultat, da budemo uspešni u tome, ili, da vam pošteno kažem, a što bi mi vlast bila važnija ili preča od bilo čega drugog u životu. Ili ćemo da napravimo neke promene za ljude, da napravimo nešto da ljudi mogu da žive bolje, ili neka neko drugi vlada. Meni je važno kako će ova deca, kako će i moja deca zajedno sa njima sutradan moći da žive, a mi, da vam iskreno kažem, i živeli smo i nekako bolje i mi i vi. Vi radili i zaradili, mi potrošili, tako da smo jedni i drugi nekako bolje živeli nego što ova deca imaju budućnost. A ovo sad je, plašim se, a ovo sad se plašim da teško ko može da preživi od onih koji dolaze.